Ćao, ja sam Karl. Onaj Karl. Zašto vlog? Mnogi ljudi danas nemaju više živaca da čitaju, nemaju strpljenja, nisu navikli. Ne znam da li znate, ja pišem blog. Neki čitaju, neki ne. Pišem i knjigu, pa sam slao nekim drugarima. Jednostavno nemaju strpljenja da pročitaju malo duže od jedne stranice. To je malo tužno. Čitanje nam je pobeglo, nestalo. Ali smo počeli, to je zapravo zamenilo gledanje TV-a, serija, filmova, bla, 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 pa evo, zamenjuje blog, zamenjuje vlog, jer se lakše je gledati nego čitati. To je osnovni razlog zašto se obraćam u ovom formatu, iako mi je pomalo neprijatno, ali vremenom ću se opustiti. Zašto VB? Zašto Veliki brat? Kao i svi, gledao sam prvu sezonu, bilo mi je zanimljivo, najviše mi je bio zanimljiv Miki, kao i svima, i Ivan Ljubo, naravno, sam pobednik, mislim, to je jedini realni pobednik Velikog brata. Pljuvao sam, sedeo sam kući i pljuvao šta vidi seljaci, ovako, onako, te ovo, te ono. I osjetio sam se malo kao pička. Zašto? Zato što sedim kući i komentarišem nešto, zašto ne odim direktno tamo i zašto to ne kažem pred kamerama, zašto to ne kažem u lice tom nekom da je džukela, da je sponzoruša. Zanimalo me da li bi ja mogo to da izdržim da budem u kući 100 dana ili već ne znam koliko, bez, pa i sad telefona, Facebooka, interneta, Twittera, maila, muzike, knjige, olovke, papira. To su stvari s kojima ja živim svaki dan. Većina vas tvrdim da to ne bi mogli. Ne znaš šta ćeš sam sa sobom. Sediš zatvoren u zatvoru, fancy zatvoru do duše, sa raznim ljudima s kojima inače ni kafu ne bi popio. Bilo je tu par izuzetaka, ni kafu ne bi popio. Poenta je što danas za 100 eura prodaje najbolji prijatelja, kamoli za 100.000 eura. Ti ljudi su spremni da urade sve. Naravno da sam imao taktiku, jer samo budalo ulazi tamo bez taktike. Naravno da sam se pripremio, istraživao. To je bio za mene ozbiljan projekat. Možda jedan od najozbiljnijih koje sam ikada radio. Vrlo dobro sam istražio, vrlo dobro sam napravio taktiku, ali o tome u nekoj od sledećih epizoda. Prvi casting, da. Sećam se, bio sam na nekoj žurci i otišao sam vidno polupan na taj prvi casting, malo sam čak i zakasnio. Otišao sam čak na pogrešno mesto u Interkonti, a dešavalo se Hotel Jugoslavije. Dobio sam neki broj 2500, ne mogu se setim, ali skoro 2600, shvatio sam, pitao sam šta je to, toliko ljudi ima ispred tebe. Opet se u gornju salu. A tamo muškarci ko jajetu, žene, devojčice ko jajetu, jedan od isti jedan kalibar ljudi koji su napravili mediji. Kako sam se pojavio, kao da se moj sije pojavio, ovako se otvaraju, ja sam prolazio pored njih i ono kao muva može da se čuje. Shvatio sam odmah da ulazim unutra jer sam jedan jedini, naravno da im ne trebaju sve isti ljudi. Onda ideš, čekaš taj neki red, bla bla bla, da ulaziš unutra, postoje kao toj kućice, jedno 10, mislim da ih je bilo, boga mi, naravno improvizovana kućica, svaka ima svoju kameru i ispred sa strane ti piše kao retardu šta sve moraš da kažeš. A to su generalije, ime, prezime, odakle si, koliko imaš godina, onda pitaju te bezobrazno za tvoje seksualno opredeljenje i pitaju te za, šta beše? Seksualno opredeljenje, odakle si, zašto baš ti trebaš da uđeš u kuću Velikog brata? Moj snimak se nigde nije pojavio, verovatno me neko zaštitio, kome sam bio simpatičan, jer sam ja popio jedno 10 rakija za šankom pre nego što sam ušao u toj kućicu za kenjanje, bukvalno toj kenjanje. I čekajući, bilo mi je dosadno, smarali su me ljudi okolo i kao ajde odro sam se naravno i ušao i zaplitao sam jezikom. Znam da sam rekao da samo pripremam pare da sam već pobedio. To je bila nerealna želja i bio sam svestan da ja nema šanse da pobedim, jer ovakav kakav sam, odavno ja iritiram ljudi koji su kao ja, koji su istetovirani, koji su drugačijeg stylinga, drugačije izgledaju, drugačije se ponašaju, iritiraju normalne, malih nogu. Iritiram, svestan sam toga i evo i sad i tebe iritiram, ali nije mi to cilj. Cilj mi je
da vam nešto otkrijem. Kad sam izašao iz toj kućice u kome se snima taj prvi profil, prišao mi je jedan od glavnih producenta, mislim da je on i glavni producent, tada bio. Koga sam ja ošišao nekoliko puta, poznanik, nije on meni nikakav prijatelj, niti bilo kakva veza, bilo mu je jako drago da se pojavio neko kao što sam ja i da on smatra da nemam konkurenciju. Rekao je da ne može sad on meni da nešto ubaci unutra, niti sam ja to tražio, ali će me štititi i predlagati da to ipak budem ja. Da naravno moram da idem na ostale krugove castinga, a njih je mislim da je bilo 5.